radni ljudi, radnici, mi smo u teškoj buli. Proizvodite samo škarta, zajebavate se tu na poslu, niko ništa ne radi. Zašto? Zato što se nakrkate. Japan, mala zemlja, mali ljudi, male mašine, a najbolji su. Zašto? Zato što u Japanu jedan čovjek na dan pojede šaku riže i sit je. A vi, 2 kila mesa s buta, 1,5 kila kobasica, čvaraka i švargle. Nakrkate se, trpate u toj stomak ko u vreću. I ne možda radite, normalno. Da ne možda radite kad ste se nakrkali. Ali, budućnost svetska, svetski trendovi, tehnologije, to više nije u trulim fabrikama, propalim preduzećima. Jebeš fabrike, u fudbalu je posao, fudbalu je kapital. Sad ćemo formiti fudbalski klub. Evo, ja ću biti direktor, ti ćeš biti član uprave. Ovaj Malić što radi na strugu, on će biti bek. Ovaj komša iz kantine, golman. Trojica na krilo, jedan half, nema dva centar halfa, kaki dva. Ima da budemo najbolji, Bayern 0, Mihe 0, Papen kakav, ništa. Ko? Italijani? Nema ima ni pojma, mi smo uvek bili najbolji, kad nas skinu sankcije, pokazćemo svima, jel tako, tako je. Kraj zbora radni ljudi, jebeš fabrike, svi na polje, svi na fudbal, da trenirate. Ajde zdravo.